U budizmu nema raja. Sve je samo patnja zbog neostvarenih želja. Čovek je zato osuđen na pati, pa se njegova duša ponovo rađa da strahuje u novim oblicima. Nekada se duša smesti u telo čoveka, a nekada ispašta grehe prošlosti u telu životinje. Ono što je neizbežno, svako zlo iz prethodnog stanja mora se platiti u budućim životima. To je zakon lične idile. Na žestoku vetrometinu politike izlazi Sirimavo, Solomonova udovica. Ženstvena, nežna, ali odlučna. Kao novi lider Partije slobode, dva puta... Dobro, kakav će biti vaš model socijalizma? Trudit ćemo se da zadovoljimo na zemlju tako da obezbedimo dovoljno hrane. Sirimavo postaje prva žena premijer na svetu. Danas je po treći put predsednik vlade.